Ovo je Radoje, a ovo je Alin. Prodat će mi napitak koji me pretvara u neku životinju. Ajmo da vidimo. Mačka, okej, može, voli mačke. Ajmo da vidimo kako će igrači reagovati. E, dobro, ajde dođi vamo, ajmo kod bolnice, ima dosta igrača. A, pazio. Kako da je zadovim, brat? Imam čekića, ma. Vidio ti, bravo te. Prvo da je pobegnemo da se pretvorimo neku drugu životinju. Da ti možeš postati jedna životinja na jedan dan, koja bi životinja bio? Piši u komentarima.